sam je gradonačelniče, dobar dan. Dobar dan. Ajmo da iskoristimo priliku, danas je Spasovdan, da ipak na početku čestitamo slavu i da onda krenemo u razgovor. Pa čestitam slavu svim Perućancima i svim pravoslavnim hrišćanima. Kažu da je danas možda najsrećniji dan u godini. Spasovdan se uvijek slavi četvrtkom, a ja danas planiram da, ako stignem, a nadam se da hoću, odem i do sela Šugrin, čije je to seoska slava. Tako da svim ljudima u Pirotu čestitam jedan veliki hrišćanski praznik Spasovdan. Ajmo da krenemo onda od tog duhovnog. Znam vas dugo, gradonačelnik, u nekim situacijama političar, poredičan čovek, dobar prijatelj. Koliko je sve to moguće u ovakvom vremenu, sa ovakvim obavezama, kako sve to proći i ostati ono što vas znaju oni najbliže? Pa ja mislim da je teško. Dakle, teško je, uvijek je bilo teško sa ljudima. Da vas podsjetim na neke moje izjave, da je Isus Hrist u Pirotu bio bi crn, izjavio sam mu davno, davno za slobodu. A sam Isus je rekao da je najteže biti prorok u svom selu, a mnogi od nas možemo da citiramo narodne izreke koje kažu da je teško svima udovoljiti. I ja se trudim da koliko mogu ljudima da pomognem, a da nikome ne odmognem, ali se često dešava i meni lično u životu da onim ljudima kojima sam najviše pomogao, da su zbog neke sitnice ili okretali leđa ili se ljutili na mene, što pokazuje da su ljudi takvi kakvi jesu. Neću da pričam ništa, ali mislim da je teško zaista ostati umeren i iskoristit ću možda i to što je Kari rekao i što mu je životni moto, veoma mi se sviđa, da treba naći balans između skromnosti i samouverenosti. Ako je čovek previše samouveren, odlazi u krajnost da se gordi, da bude, ne znam, da mu ništa ne smete reći, a ako je previše skroman, onda neke svoje odluke iza kojih stoji ne može da sprovede tek tako lako u delu. Tako da taj balans se i meni sviđa i ja ga primenjujem u životu. Dobro, jeste biti skroman za pozicije i situacije u kojima je to potrebno i ne preterati, a biti samouveren onda kada treba doneti značajne odluke. Nadam se da se i sa tim slažete. Pa upravo to i kažem. Dakle, i evo, podsjetit ću se još za neku moju izjavu u prošlosti kad sam rekao da smo uvek imali instinkt i hrabrost da donosimo teške odluke. Tu mislim na sebe, na ljude oko mene, na one koji su me podržavali i kad smo bili u koaliciji za Pirot i kad smo bili i kada jesmo sad u Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, imamo instinkt i smelost da donosimo teške odluke kada smo uvereni, kada sam uveren da je ta odluka ispravna. Mala digresija. Gaga Bjelica, znate, je naš košarkaš. U kontaktu smo, ja sam mu poslao najavu ovog. On mi je napisao: o, bit će žestoko, pravi derbi. Dakle, ova digresija mala je u stvari, to sam rekao malo pre, ja respektujem i vaš posao i vašu ličnost, neka to tumači ko kako hoće, i ovo smatram izazovom. Ako novinar ne doživljava neke trenutke kao izazov, on će teško raditi. To isto mislim i za vas. Slažem se, to ste uvek pričali, i naš taj presing koji smo radili je uvek imao malo dozu naboja, ne zbog našeg ličnog odnosa, nego zbog profesionalnosti, i tako čini mi se i treba da bude. I kad gostujete, i kad sam gostovao nekim velikim studijama i emisijama, osjećao sam taj naboj ili presiju, ne tremu, nego presiju, jer to je potpuno normalno. Ali i neku energiju koja izlazi iz čoveka. Tako je. E sad još jedan detalj hoću da razlučim. Kada je potrebno, vi ste političar. Kada je potrebno, vi ste gradonačelnik, ja bih rekao domaćin. Jer je jako bitno da se ovde bude domaćin. Vi ste domaćin u porodici, imate dobre prijatelje, drugare, i to od vas traži u nekim situacijama izmenu ličnosti. Šta vam je od svega toga najbliže, osim porodice, naravno? Pa, ja najviše volim... Po vama, po vašoj strukturi, karakteru, ćelijama, da tako kažem. Ja najviše volim kada doživljavam zadovoljstvo zbog nekih realizovanih ciljeva,
koji menjaju lice grada. I ponovo, i to je jedna neka možda odlika svih nas ljudi, da teško prihvatamo promene, pa kad smo pravili ulicu Nikole Pašić, ljudi su izjavljivali da se asfalt ne jede, pa ne znam, kad smo pravili bazen, ljudi su pričali da će to biti za kiseljenje kupusa i tako dalje, tako dalje. A onda vidite da je to promenjeno lice grada u svakom smislu te reči, i da smo od jednog grada koji je bio grad beznađa i tame, po meni, a nadam se i po mnogima, došli do toga da možemo da se ponosimo gradom. I uvek to ističem, da je ta promena u svesti Piroćanaca najveći moj profesionalni uspeh, da tako kažem. Dakle, od grada sa kojim smo osjećali da mnogo toga fali gradu i kritikovali ga, do grada u kojim da se hvalimo gradom u mnogim segmentima. Juče vaša sekretarica me pitala: Neša, ima li bolji gradonačelnik od Vladana Vašića? Ja sam joj rekao: nema. Nema u Pirotu. Dobro, neka misli u istoriji našoj. Ne, šalim se. Da, ja sam rekao: nema. E sad, ovo moram da dodam. Vi i ja se u nekim stvarima nismo slagali, što je normalno opasno ako se ljudi u svemu slažu. Ja sam novinar koji pokušava da neke stvari gleda iz svoje vizure s obzirom na iskustvo. Izdvajamo ovo: koliko se vi psihički, psihološki spremate kad treba da budete političar? To ne mogu još da razjasnimo u vama. Pa nekad sam se spremao baš dosta. Sada sam već to možda malo i po automatizmu. Ali normalno je da se ljudi ne slažu. Ja i svoje političke protivnike ne doživljavam kao neprijatelje. Mi smo neistomišljenici. Veoma je pogrešno ako oni mene doživljavaju kao neprijatelja. Dakle, ja ni jednog čoveka na svetu, pa ni te ljude koji očigledno pričaju o meni loše i privatno i javno i na društvenim mrežama, ne doživljavam kao neprijatelja. Svi smo mi ljudi koji žive u ovom gradu, možemo da imamo različite mišljenja i treba da imamo različite mišljenja. Iz sukoba različitih mišljenja proizilazi prava odluka, dobra odluka, kvalitetna odluka, proizilaze prioriteti i to je pozitivno. Tako da ja ljude koji imaju drugačije mišljenje uvažavam, slušam, pokušam da im predstavim moju argumentaciju, a vrlo često naravno uvažavam i tuđu argumentaciju. Vi ste gradonačelnik Pirota, ja danas razgovaram sa gradonačelnikom Ostaviću, pravo da u dogledno vreme razgovaram sa vama kao članom glavnog odbora Srpske napredne stranke, da malo razgovaramo o događajima, o politici i tako dalje, da i sa te strane vidi narodu, kažemo, vaše razmišljanje. I za vas je još jedna pobeda. Matematiku neću da koristim, ali od vas očekujem da mi objasnite ovo raspoloženje naroda. Nekako se menjamo, da li nas je taj COVID satro u neko mesto gde sad svi strahujemo, ne znam, ima brojnih firmi koje ne rade. Sad ste vi potrebni ovom narodu kao gradonačelnik, domaćin, prijatelj, čovek. Jer osjećate to, jer se budite s tim? Ja sam se uvijek trudio da takav i budem. I u najtežim situacijama sam ljudima pružao ne nerealan, nego realan optimizam i uvijek sam nastavio da budem miran. Vi ste bar svedok toga, i kad je bilo najneizvesnijih situacija kao što je amonijak, kao što je COVID koji je bio produžen. COVID posebno. Produžen problem, COVID posebno, koji je ostavio dosta zdravstvenih posledica i psihičkih posledica na sve nas. I u vreme velikih požara, nevremena, dakle uvijek sam pokušavao da razložno sagledavam situaciju i da ljudima ulivam realno poverenje i optimizam, jer znam da ako prvi čovjek grada izgubi glavu, šta je onda sa ostalima. Dakle, mi moramo da delujemo i u najtežim situacijama racionalno i smireno, a da se mnogo toga negativnog desilo što se tiče COVID-a, amonijaka, drugih nekih elementarnih nepogoda jeste i, nažalost, ostavilo je to posledice na psihu mnogih ljudi. Znam šta mislite, kao da su se nekako ljudi iskvarili, ali nećemo da pričamo o ljudima. Naši ljudi su dobri ljudi. Uvijek u svetu imate više dobrih ljudi nego loših ljudi i treba samo stimulisati te pozitivne stvari,
treba isticati te pozitivne stvari, zbog toga mi dajemo stipendije studentima, dajemo stipendije sportistima, nagrađujemo najbolje đake, dakle, hoćemo da te primere dobre prakse istaknemo da bi se deca i ljudi ugledali na te pozitivne primere. Vi ste rekli, naši ljudi dobri ljudi, naravno svaki čovjek je dobar dok ne pokaže drugo, i ti dobri ljudi koji su u različitim problemima. Pre neki dan je jedna gospođa koja ima teške karcinome, ima takvih, dolazila ovde, razgovarala sa Milošem Solićem. Vi ste napravili ovaj spisak projekata, to je ono što je jedno. E sad, onaj duhovni deo, ono što je za ovakvo vreme, sluh mora da postoji, za ovakvo vreme je veoma bitno, a to je deca sa retkim bolestima, roditelji bez posla, ne znam šta sve. Tu, ja to tako doživljavam, a znajući vas u dubini, mislim da će sad jedan deo vaše politike, politike vaših saradnika, upravo morati da krene u tu stranu, da polako ozdravimo ove ljude. Mi imamo poprilično pristojan fond za pomoć za lečenje dece za koje RFZO nije u sistemu da nadoknađuje troškove tog lečenja, a naravno preko Centra za socijalni rad i preko materijalnog obezbeđenja porodice za sve one ljude koji sticajem okolnosti dođu u situaciju da im je pomoć potrebna. Preko Nacionalne službe za zapošljavanje, neko ko izgubi posao, postoji takođe mesečna zarada, imamo druge fondove za podsticaj zapošljavanja. Dakle, imamo set tih nekih mera za jednokratnu ili dužu kontinuiranu pomoć ljudima koji se nađu u tim problemima. Uvek smo izlazili u pomoć ljudima i deci kada je potrebno novac za lečenje. Daj Bože da takvih problema ima što manje, ali ih ima, i uvek ćemo to raditi i nadalje. Dakle, ni jedan Piroćanac, ni jedno dete ne sme da ostane bez podrške društva u celini. Kad kažem društvo u celini, to znači ljudi koji rade, koji su zaposleni, da izdvoje neki svoj novac za humanitarnu pomoć, ali ni društva koju predstavlja lokalna samouprava. Još samo ovo, pa idemo na druge teme. Ima ljudi koji rade u, neću pomenjem, u socijalice, ajde, reći u Centru socijalni rad, koji su oveštali, kojima kucaju na vrata različiti ljudi. Vi ponekad kažete da predlažem, evo, ja razmišljam glasno, postojala je u vladi Srbije kancelarija za brza delovanje, kako se to zvalo, ne znam. Da li razmišljaš, ne možete vi ovde red da se napravi da svi oči kod Vladana Vasića, da li razmišljate o nekoj kancelariji s duhom koja će da prima takve ljude i da o tome razgovara? Drugačije vreme nego pre, recimo, 2000. godine, to ste već rekli. Niko ko je pokucao na naša vrata nije ostao da ga nismo... A ne možete vi sve? Danas niste tu, na putu ste. Da, kažem, kada kažem niko da ga nismo primili, mislim i na mene lično, ali na moje saradnike. Ja imam pomoćnike, imam gradske većnike koji duže, da tako kažem, određene oblasti. Dakle, Miroslav Mitić je baš zadužen za prijem građana svakodnevni koji imaju problema i sa socijalom i sa naučenom pomoći. Tu je Vidojko Panajotović, tu je Tijana Hristov, tu je Dejana Ranđelović. Na kraju krajeva i ja, moj zamenik i predsjednica Skupštine, petkom primamo stranke, to je već ustaljeni termin, od 10 do 14 časova, i onda upućujemo ljude ili u Centru socijalni rad, naravno, nekad i oni lično u pratnju naših ljudi odu, ili mi zovemo telefonom, dakle, ljudi koji dolaze ovde, a nije ih mali broj, znaju da odavde ne odu, a da pogledaju zatvorena vrata. Mediji sa te strane, ponekad neko od vas to komentariše, zašto idu kod vas, zašto ne dođe ovde. Mediji su tu, treba budu neka spona. Evo, vi ste reagovali za Dinčića. Svaka čast je, ono, ih ljudi žive u drugoj. Dakle, u situacijama kada se nešto objavi, možda je dobro da se zaokruži do kraja i da tu delujemo timski. Evo, to je moja ocena. Idemo sad na ono što u stvari je baza, što je osnova da bi sve ovo čemu smo do sada pričali moglo da se radi. A to je budžet. Vi i ja, da li u šali ili u zbilji, kažemo da je ovo velika fabrika, da ste vi direktor fabrike, da imate svoje različite saradnike. Dakle, stigli smo do pola godine, kako napredujemo s budžetom, kako se puni, kako su planirani rashodi, troškovi. Ono što znam i što sam ubeđen, što stalno govorim,
da ste vi jedan od majstora za pravljanje budžeta. Dakle, na pravoj sam adresi. Pa nisam ja direktor fabrike. Ne, ne, to je figurativno, metafora. Da, mi smo u van privredi, realna privreda je nešto drugo, mada i mi imamo neke svoje izvorne prihode. Ja gradsku upravu doživljavam kao holding kompaniju. Možda neka tako, bude, vi ste direktor holding kompanije. Okay. Da bi ljudi shvatili šta je holding kompanija, to je kompanija sastavljena od mnogo nezavisnih različitih kompanija, koja svaka od njih ima svog direktora, svoje upravna i nadzorna tela, a da je skupština grada, dakle odbornici i gradonačelnik su ti koji kontrolišu rad svih ostalih, ali direktno ne upravljaju nego kontrolišu rad. Tako i mi radimo i sa ustanovama i sa školama i sa javnim preduzećima i sa gradskom upravom, a temelj dobrog rada svih tih ustanova i javnih preduzeća jeste zaista naš budžet koji mi usvajamo u decembru, čiji rebalans imamo tokom godina i ja zbog toga često napominjem i odbornicima i građanima koliko je važno, realno i dobro planirati budžet. Mi imamo i javnu raspravu o budžetu i pozivamo ljude da kroz participativno budžetiranje učestvuju u odabiranju nekih projekata. Sada kada smo predstavljali završni račun, napravili smo PowerPoint prezentaciju i poslali svim većnicima, postavili na naš sajt, dakle svako može da vidi koliko smo i kako prihodovali u prošloj godini i za šta je sve po stavkama potrošeno i videli ste i na raspravi o završnom računu da je on poprilično glatko usvojen. Ono što mogu da kažem da je dobro je da sa 31. majem mi imamo skoro 50% realizacije prihoda. Dakle, polovina godina je 30. jun, a mi mesec dana pre toga imamo 50% realizovanih prihoda i ono što je veoma dobra vest da nam se porez na zarade bolje realizuje od predviđenih i planiranih sredstava, što pokazuje, to je najbolji pokazatelj, da ljudi u Pirotu primaju zaradu. Možemo da pričamo naravno i nećemo da zanemarujemo problem nezaposlenosti ili problem u nekim granama niskih plata, ali ako vi u 1. juna ostvarite 50 i više procenata od poreza na zarade, to je ipak neki jasni pokazatelj. Samo da raščlanimo, izvinite, krenuli ste. Znači, zarade, šta je još uticalo? Koji su još, kako ih zovete, prihodi, inputi, da? Pa, i to uvek govorim, dakle, najizdašniji prihod je porez na zarade. Pored toga, naš izvorni prihod jeste porez na imovinu. Transferna sredstva od Republike su godinama ista, dakle, ona ne utiču na to da nam se poveća budžet. Kad kažem transferna, mislim na nenamenska sredstva, ne mislim na projekte. Projekte imamo svake godine čak i veći broj sa ministarstvima. I drugi poreski prihodi, ima ih dosta manjih prihoda. Prihoda od samostalnih delatnosti, od autorskih honorara i tako dalje, tako dalje. Ali ovo su glavni, znači porez na imovinu, transferi i porez na zarade. Ako vam se porez na zarade bolje realizuje nego što ste planirali, imate više para u kasi i možete da radite rebalans budžeta na više, da ne smanjujete novac. I mi ćemo u septembru, iako smo radili rebalans budžeta u martu, da imamo još jedan rebalans gde ćemo druge naše mere i ciljeve koje sam ja predstavio pre neki dan javnosti, nazvavši to Pirot 2024-2028, Pirot dobro mesto za život, dakle imat ćemo novac da neke od tih ciljeva već ove godine počnemo da realizujemo i trasiramo put za sledeću godinu. Dakle, budžet je osnovni dokument, ali ne samo osnovni dokument, nego temeljni dokument iz koga vi kasnije upravljate gradom i nalazite novac za rešanje ovih problema koje ste vi napomenuli. Ako nemate novca u budžetu i nemate planirana sredstva, ne možete da pomognete ni Centru za socijalni rad, a oni jednokratnim novčanim pomoćima za lečenje, za kupovinu drva i tako dalje, tako dalje. Da vas podsjetim da smo mi i prošle godine i pretprošle i kad nisu bili izbori, izdvajali značajna sredstva ljudima za kupovinu ogreva, za pakete socijalnih pomoći, za najugroženijima, da smo davali puno puta robnu pomoć u vidu osnovnih životnih namirnica, da smo pomagali udruženja penzionera i da i sada pomožemo i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve to ne može bez dobrog budžeta i bez kontrole kako se taj budžet puni.
imajući u vidu, to uskačem, imam drugo pitanje planirano, imajući u vidu ovaj rebalans i onaj u septembru, koja bi cifra na kraju godine trebala da bude? Grad Pirot je 2024. godine imao budžet od toliko i toliko. Pa vidjet ćemo, ja mislim da ćemo se tamo približiti 2 milijarde i 700, na primjer, da kažem tako. A ja sećam kada je bivša načelnica koja je sada u penziji, koja je bila odlična načelnica za financije, Jagoda Šnele, meni govorila sanjam o tome da dođemo do 2 milijarde. A mi sad treba da sanjamo da dođemo do 3 milijarde dinara, jer onda ćemo imati više novca za realne projekte. Kako plivaju rashodi u ovakvoj situaciji? Pa u prvoj polovini godine su uvijek rashodi nešto malo niži, zbog toga što smo pokrenuli mnoge javne nabavke i zbog toga što će ti radovi da se fakturišu u drugoj polovini godine. Dakle, u prvoj polovini godine vi pripremite projekte, objavite javne nabavke, tendere i tako dalje, tako dalje. Počnete i neke poslove, ali otprilike negde u drugoj polovini godine dolaze ti rashodi na plaćanje. Mi smo potpuno i likvidni i solventni, ako neko zna šta znači. Ja bih što kažete, danas na žiro računu imamo... Danas na žiro računu imamo negde oko 470 miliona dinara. Pamtimo ono 300 miliona obično. Da, sad imamo 470 danas i nismo, a obaveze su nam gotovo nikakve. Dakle, sve što stigne, možemo da platimo sutra. Iako nam je rok plaćanja 45 dana, dakle, mi ne čekamo te rokove i znaju izvođači radova i oni koji vrše usluge za grad Pirot i oni koji primaju novčane nadoknade od grada Pirota, da li su to one zaposlene majke, treće dete u porodici i tako dalje, vrtići, škole, da bukvalno danas kada podnesu zahtev za nekoliko dana, ako ne sutradan, za nekoliko dana dobiju uplatu na svom računu. Dugo je vaš holding nekome? Ne, nikome ništa ne dugujemo. Jel neko čeka da bude plaćen? Ne, rekao sam vam, dakle, sve rokove ugovorne poštujemo u dan ili pre toga. Kredite? Kredite nemamo nikakve, niti imamo razloga za kredite. Ja sam razmišljao o tome da možda uzmemo kredite za energetsku efikasnost, ali možda ćemo to raditi preko javno-privatnog partnerstva. Hoću da predložim ljudima da proširimo sistem javne rasvete i da u onim selima gde je ostala živina javna rasveta potpuno promenimo rasvetu. Rekao sam inženjeru i našem menadžeru za energetsku efikasnost da nam pripremi pozitivne efekte dosadašnjeg javno-privatnog partnerstva na zameni rasvete, na biomasi, tako da ne razmišljamo o kreditima, ali nisam protiv kredita. Znači, ljudi koji uzimaju kredit za ličnu i dnevnu potrošnju, to je loš izbor, ali ljudi koji uzimaju kredite za infrastrukturu, za kupovinu stana, za izradu nekih ulica kao što mi radimo, to su krediti koji su dobri, ali nešto radimo što država uzme kredit pa nama transferiše sredstva i to često bez kreditnih zaduženja, kao što ćemo raditi iz Lida, kao što radimo Dom vojske i tako dalje. Ne znam, ovaj vaš nastup koji je sigurno važan za Piroćance, kada ste govorili o projektima, ne znam zašto ste ga fiksirali za upravo sad, da li je to bila neka široka priča srpska ili ste vi procenili da treba izaći sad sa tim, tek izašli ste sa veoma interesantnim predlozima, što ja kao rođeni Piroćanac sam se skoro svakom radovao. E sad, stigo je jedno pitanje. Gledam, ubacujem ga ovde, jer ima mnogo projekata, vi ste elaborirali sve i ne bih se vraćao na mnoge detalje. Gledam najavu za presing, očekujem nova pitanja, nove projekte, ja bih da se daju odgovori na stara pitanja i obećanja. Evo pa krenite redom jedno za drugim. Pa nisu to stara pitanja i obećanja, znači, ja kad razgovaram i kad pričam sa novinarima i kažem šta razmišljamo, onda ljudi neki shvate da je to obećano i da će se završiti. S druge strane, mislim da ovaj projekat Pirot 24-28 smo predstavili otprilike 100 dana posle imenovanja novog rukovodstva, bez ikakvih političkih i izbornih tenzija, da kažemo ljudima šta je strateški važno u narednom periodu da bi Pirot odskočio još jedan veliki korek napred. Dakle, sam sebi
sam stavio veliki teret na leđima kad sam predstavio 20 projekata, 21 projekat, da bi ljudi mogli da se vežu za to, da nas pitaju, to jeste obećanje, ovo što ćemo sad pročitati, vidjet ćemo koliko se slaže sa tim. To jesu obećanja da bi mediji mogli to da prate, da bi ljudi mogli da učestvuju. Ja pozivam ljude da zajedno učestvujemo u tome. Ako ja nemam široku podršku među ljudima za otvaranje fakulteta, ja neću moći da odem kod ministra prosvete ili kod predsjednika vlade da kažem da je to potrebno u Pirotu. Ako ljudi u Pirotu ili mediji misle da to ne treba. Dakle, ja sam predstavio 20 realnih projekata koji će početi da se realizuju ili su već u fazi realizacije, kao što je Dom vojske, i on će biti vrlo brzo i otvoren, koji će promeniti sliku grada. Da vidim šta su ljudi... Evo, krenite redom. Većinu ste vi već rekli. Hitna pomoć grada i gimnazija jesu na spisku realizacije projekata. Ne ide jedno za drugim i po dve, tri rečenice reći. Dom za stare jeste potreba grada, još uvijek je nerealna i razmišljamo o tome. Nikada sam nekad dao obećanje, niti sam rekao da ćemo to lako. Razgovarao sam i sa Selakovićem dok je bio ministar za rad. Razgovarali smo čak i sa predsednikom privatnih domova, udruženja privatnih domova za stare. Razgovaramo sa Centrom za socijalni rad i tako dalje. Dakle, ja znam da je to potreba i to će biti verovatno neki projekat koji će se realizovati u budućnosti pre ili kasnije, ali nikad nisam obećao kad će biti. Zelena pijaca i autobuska stanica, sad ste vi uzeli ovo naše, to smo sve rekli. Ne, to sam dobio. To smo sve rekli da će biti. Tako je. Put za Topli do, rekonstrukcija Put za Topli do, i nije u lošem stanju. U nekim delovima ima problematičnih deonica, generalno nije u lošem stanju. Delimično tamo ona klizišta smo sanirali. Kad ljudi olako kažu, a šta je to za opštinu, vi treba da znate, bar vi iz medija, da je taj deo klizišta koji smo sanirali, samo taj je koštao grad Pirot oko 50 miliona dinara. Ali moramo da gledamo ravnopravno na sve gradove, na sve delove našeg grada. Dakle, pre neki dan sam imao predsjednika mesne zajednice Srećkovac, koji kaže, mi zahtevamo da se rekonstruiše ceo put. Ja mu kažem, Vidojko, mi smo odvojili od 550 metara puta za Srećkovac, 350 metara potpune rekonstrukcije. Ostalih 200 metara su u dobrom stanju. I vi morate da znate, ili da imate u vidu, iako je vaš problem najveći, da preko puta treba da radimo i Činiglovac, i radimo. Da preko puta treba da radimo i Obrenovac, i radimo. Da treba da radimo, ne znam, da ih ne nabrajam sad, da smo zapostavili Prisjan, Kamik, i tako dalje, i tako dalje. Da, ali ljudi se fokusiraju samo na svoj deo. A ja hoću da kažem njima da mi moramo da brinemo o teritoriji celog grada i da imamo 1200 kvadratnih kilometara, da smo najveća opština u Srbiji. Posle Kraljeva i Zrenjanina, ali tu među najvećim opštinama u Srbiji, da imamo preko 70 sela, preko 300 km puteva koji stalno treba da se obnavljaju, da nemamo čarobni štapić, ali da stalno radimo. Pa pogledajte kako je izgledao nekada put, kako sada izgleda prema Gostuši, prema Pakleštici, prema Toplom dolu, prema Temskoj, prema Poljskoj Ražani, prema Barija Čifliku, prema Dojkincima, prema Brlogu, loši put za Jelovicu, od Vrela do Jelovice, 50 miliona dinara treba da taj put rekonstruišemo, tako da ćemo ga ove godine zakrpiti, pa vidimo šta i kako dalje, ali mnogo toga je urađeno i treba malo strpljenja. Ajmo dalje. Besplatni udžbenici, u čemu je inat u deci, ovo je zaista tendenciozno i loše pitanje. Mi izuzetno mnogo novca izdvajamo za decu. I u sledećem budžetu ćemo doći do cifre od 1 000 000 eura, 120 miliona dinara. I naravno da smo ozbiljno raspravljali o tome koliko i kakvu pomoć treba dati deci za kupovinu udžbenika, i na septembarskoj skupštini ćemo izaći sa paketom rešenja kako pomoći deci i koliko. Dakle, gledali smo i berzu polovnih udžbenika, gledali smo cenu paketa udžbenika od 1. do 8. razreda osnovne škole, u mnogim gradovima pomažu samo od 1. do 8. razreda osnovne škole, mi ćemo pomoći i od 1. do 8. razreda osnovne škole i od 1. do 4. razreda srednje škole. Gledali smo cenu i polovnih udžbenika i novih udžbenika, dakle, i za srednje i za osnovne škole, i u ovom trenutku treba izdvojiti još 35 miliona dinara za predlog koji ćemo mi predložiti, a to je da svako dete u maju mesecu, u prilike kada se upisuju udžbenici,
dobije 7000 dinara za kupovinu udžbenika od 1. do 8. razreda i 5000 dinara za kupovinu udžbenika od 1. do 4. razreda srednje škole. Dakle, nema nikakvog inata i treba uvek praviti balans. Ako izdvojimo... Da ne vodimo politiku na deci ne. I opozicija i vi. To je najgore. Ako vodi politiku na deci. Upravo tako. Ako vodi politiku na deci, vode ljudi koji nisu svesni šta je budžet, koji ne znaju kako se upravlja budžetom i koji olako rasipaju pare. Stavljajte ih u komisiju, neko slušaju. Pozivamo ih u komisije. Pozvani su u komisiju za Savet za populacionu politiku i ove mere koje ja pričam su proizašle iz Saveta za populacionu politiku. A znate šta su nam pričali, na primjer, neki lekari i socijalni radnici u Savetu za populacionu politiku? Da kupovina udžbenika nije populaciona mera. Mnoge doktori kažu da kupovina udžbenika ili pomoć za udžbenike uopšte ne predstavlja taj okidaš da li će majka roditi dete ili ne. Tako je. Znači, mnogo toga je diskutabilno. Kad neko stoji sa strane i sluša, to je ono intervju u politici. Ne zaključuje najspravnije. Ali, samo još završam, ali ja sam na tom Savetu za populacionu politiku uprkos tim protivljenjima rekao, ja mislim da treba i ovu raditi, jer kad dete rodimo, onda da mu učinimo da je boravak mnogo bolji i jeftiniji za roditelje. Sedao neko iz opozicije u komisiji. Nisu hteli da daju predstavnika u Savet za populacionu politiku, što je njihova sramota, ali oni žele da budu u komisiji za administrativna pitanja, gde se, ne znam, rešavaju neke druge stvari, a tamo gde se rešavaju životne stvari... To je politika, nećemo... Ali kad se već to pitali, znači, uvešćemo i novčanu pomoć u robnom paketu za prvorođeno dete, značajno ćemo promeniti podršku za treće dete, dakle, onog trenutka kada država prestaje da daje novac, oni daju do 10. godine, mi ćemo nastaviti od 10. do kraja srednje škole, maksimalno do 20. godine, 5000 dinara mesečno za svako dete. Treće dete i onako ima besplatan boravak u vrtiću, besplatnu užinu i besplatne udžbenike. Dakle, mi ove godine dajemo 430 paketa besplatnih udžbenika. Nema samo to treće dete, nego svako dete koje ima materijalnu i socijalnu pomoć, primaju njihovi roditelji, takođe imaju besplatnu užinu i besplatne udžbenike. Ali ne samo za treće dete, nego ćemo uvesti za treće i svako naredno dete. Da ne izdvajamo četvrto i peto dete, daj Bože da ih ima. Dakle, mnogo toga ćemo promeniti i nemojte da izdvajate samo jednu meru iz seta mere koje imamo. Rekao sam vam, preko 1.000.000 eura će u budžetu za 2025. godinu da sadrže te mere. Jel ostalo to neko? I to je, evo, širenje mere populacione politike je mera koju sam na kraju i kako Englezi kažu, poslednje, ali ne, nevažno, da ne pričam engleske izraze, dakle, ako sam je na kraju, možda na početku i možda je to najvažnije pamti se poslednje. I možda nešto da je ostalo? Gradske kupolište nekad i sad, ne znam na šta vam misli. Na ovo, meni nije bilo jasno, na ovo kupolište bivše. Šta sa njim, ajde. Kompenzacioni bazen 2 je u vlasništvu hidrocentrale Pirot, odnosno hidrocentrale Đerdap. To je veliki potencijal koji mi želimo da uzmemo od EPS-a i da ga pretvorimo u, da tako kažem, pirotsku adociganiju. EPS je jedan okoštali sistem, oni to smatraju da je kompenzacioni bazen u funkciji proizvodnje i tako dalje, i tako dalje, i tek predstoji sa njima, da tako kažem, borba. Nema ga do 28. Ali ne odustajemo od toga da taj bazen bude u rukama grada i da tamo pretvorimo moderno izletište. To nikada neće biti kupolište, jer je nebezbedno za kupanje, jer je voda stajaća više nego tekuća, jer je kvalitet vode upitan, jer je velika dubina, to nikad neće biti kupolište i najispravnija odluka koju smo mogli da donesemo za kupanje ljudi u letnjem periodu, pre svega dece i omladine, jeste izgradnja otvorenog bazena. Zašto ga nemamo od 2024. do 2028. Zato što smo izabrali 20 strateških projekata. Pa nisam ja stavio sve projekte, evo sada renoviramo ulicu Gavrila Principa, rade se dvorište u ulici Stevana Sremca, renovira se ulica Save Kovačevića i pravi se kružni tok, tamo će se radi ulica 46. divizije 8. septembra, radit će se mnoge ulice po drugim selima, pa nismo mogli sve da nabrojimo. Dakle, mi tekuće poslove radimo, žestoko i dobro i kvalitetno i mnogo, ali ovo su strateški projekti koji će promeniti lice ovog grada. Da zaokružimo sad ovo, vaš spisak projekata, jeste pravili neku matematiku? Za ove 4 godine
Pirot, ovo ostavljam neka bude vama ovako. Da, za ove 4 godine Piroćanci će iz svojih sredstava za ove izuzetne projekte kapa dole izdvojiti toliko. Pokušat ćemo da od ministarstva nastavimo otprilike toliko. U prekogranične saradnje, ako bude neče, dajte mi neki odnos da vidim koliko ćemo mi ući u ovo, koliko ćemo pokušati od drugih, jer ovo je veliki posao. Mi iz našeg gradskog budžeta nemamo za 2 projekta. Gradski budžet je negde oko 20 miliona eura, a ovo će koštati 233 miliona eura. Izračunali smo sve. Ali o tome sam pričao i preko sat vremena, sat i ne znam koliko, pre 10 dana. Da. Dakle, povratak vojske u Pirot, otvaranje visokoškolske ustanove, pronalazak strateškog partnera za Trigar AD su strateški važni, koji ne možemo ni da izmerimo novcem. To je naš cilj, pirotski cilj. Izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda košta 19 miliona eura. Tako je. Ljudi, 19 miliona eura je nemoguće bez nečije pomoći izdvojiti da rešite jedan veliki, veliki problem vezan za zašto život sredina. Bravo, prve 4 stvari su... Samo me pustite. Dakle, mi ćemo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda sagraditi novcem KFE-a, Ministarstva za građevinu i Ministarstva finansije, u odnosu 70 prema 30. Znači 70% će biti donacija, hajde da zaokružimo da je to 20 miliona, 7 puta 2, 14 miliona eura će dobiti grad Pirot bespovratno, a ostatak ćemo vratiti kao što smo vratili preko preduzeća Vodovod za postrojenje u Berilovcu na jedan vrlo povoljan način. Dakle, grace period sa vrlo malim kamatama, u stvari to je pozajmica da bi uradili. Gospodine Vasiću, nisam ja naivan, samo da vam kažem. Samo još jedno, gasifikacija grada košta 25 miliona eura. Tako je. Apsolutno sve će uraditi Srbija gas. Tako je. Izgradnja autobuske stanice će se finansirati iz gradskog budžeta, negde oko 2 miliona eura. Rekonstrukcija ulice Srpskih vladara će biti iz programa LID, gde smo dobili 2,5 miliona dolara od Ministarstva građevine. Rekonstrukcija zelene pijace nije još uvek budžetirana, niti smo zaokružili odakle da nađemo taj novac. Izgradnja kompostane košta 5 miliona eura, apsolutno sav novac smo dobili od donatora, od Ministarstva za zaštitu životne sredine, Francuske agencije za razvoj i Evropske agencije, ali to je sve trebalo da se pregovara i ostvari. Znači, kad neko kaže... Nije palo. Da, kako lako? Pa zašto ne gradi neki drugi grad kompostanu i neke od ovih stvari koje ovde napominjamo? Užite se obrukalo. Ovde je žestok rad mene i mojih saradnika u prošlosti bio da bi došlo do ovoga. I šta... Rekonstrukcija porodilišta i parkinga, isto ćete da izvučete nešto. Radimo projektnu dokumentaciju. Tako je. Pošto je to državno opredeljenje da se rekonstruišu bolnice, uređuju porodilišta, kad uradimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju parkinga i rekonstrukciju porodilišta, zakucat ćemo na vrata ministarstva. Hitna pomoć sve naše ili... Hitna pomoć će verovatno biti iz naših sredstava. Evo, plus, da. Rekonstrukcija gimnazije ovih dana, ja se nadam, da treba da potpišemo ugovor sa EU Pro Plus projektom, gde se izdvaja 100 miliona dinara, dakle nešto manje od miliona eura, mi ćemo dodati još nešto, za rekonstrukciju fasade glavnog objekta, fasade stolarije, energetsku efikasnost glavnog objekta, sokolane i onog objekta u dvorištu koju zovemo autobus. Saobraćeni centar. Saobraćeni centar će, nadam se, zaživeti već od jeseni. Tu ćemo da tražimo par. To je naš novac iz Saveta za bezbednost. Dom vojske. Dom vojske se uveliko rekonstruiše. Sajamski prostor gotov. Sajamski prostor se još malo dorađuje. Ovo je akvapark, mi objasnite, to mi nije jasno. Otvoreni bazen i akvapark. U stvari, govorimo o otvorenom bazenu koji će dobiti elemente akvaparka kada instaliramo velike, moderne i zanimljive... U jednom delu, objasnite mi kako to vidite. U jednom delu koji se nalazi u onom korneru ka saobraćajnom poligonu. Dakle, u tom delu, ako ide na bazen, može da vidi da je ogroman prostor kao mali trg od behatona. Tu će se instalirati ti tobogani. Jeste zna okvirni koliko para? Okvirno je oko 400.000 eura. I ja mislim da ćemo gotovo kompletan novac dobiti od Ministarstva za turizam. Već nam je odobrena prva tranša od 200.000 eura, odnosno 25 miliona dinara. Nastavak rekonstrukcije kada? Očekujemo konkurs još jedan u septembru, gde treba da dobijemo drugu polovinu sredstava.
Kale i tu ćemo nešto da... Nastavak rekonstrukcije tvrđave Kale je vezan za prekograničnu saradnju. Dakle, jedan deo rekonstrukcije smo radili sa Evropskom unijom i prekograničnom saradnjom. Sad nastavljamo dalje. Imamo podršku i Ministarstva turizma vezano za instalaciju sadržaja. Želimo da imamo sadržaje u tvrđavi. Dakle, da neki posetilac koji dođe može da audio-vizualno vidi šta se događalo u prošlosti, o starim zanatima, o tome kako su izgledale tvrđave, kako je izgledao život u prošlosti. Da otvorimo suvenirnicu, da tamo možemo da kupimo razne događaje, da ljude mamimo da se vraćaju u tvrđave. Za sad samo bubaju dolaze tamo. I da pravimo nove sadržaje. Ostavite stadion, imam posebna pitanja. Ovo Temsko, šta je? Izradnja turističkog objekta Temsko je u delu škole u Temskoj. Dobro. Ideja je da kao što smo uradili i razvili turizam na Staroj planini u selu Dojkinci, slično uradimo i na drugom prilazu Stare planine u selu Temska, rekonstruišući deo škole, obezbeđujući smeštene kapacitete, i to je takođe projekat koji smo kandidovali za prekograničnu saradnju i on je veoma važan sa udelu projekata koji su vezani za održivi razvoj turizma. I ako krenemo kroz ove projekte, možemo da vidimo da smo ih podelili na nekoliko grupa. Strateški projekti, infrastruktura, obrazovanje, zdravstvo, turizam, infrastruktura vezana za javna preuzeća, i zbog toga smo stavili u tim projektima Kale, projektna dokumentacija za stadion, otvoreni bazen i akva park, izradnja turističkog objekta. To su projekti vezani za održivi razvoj turizma i na kraju, naravno, mere populacione politike. S obzirom da ljude interesuje, jel možete da mi vratite ove prve tri, da ih nekako omeđujemo nekim vremenom? Koje su prve tri? Da, visokoškolska ustanova. Visokoškolska ustanova ne zavisi od nas, odnosno nijedan od ovih tri projekata ne zavisi od nas. Ono što je dobro što se tiče visokoškolske ustanove, mi smo izdejstvovali odluku Senata Univerziteta u Nišu, da se Senat Univerziteta u Nišu slaže sa tim da se otvaraju novi fakulteti, da sedište bude u Pirotu, i predlažu nam i drugu varijantu da neki smerovi postojećih fakulteta budu dislocirani u Pirotu. Ja sam za to da se otvori matični fakultet, onaj fakultet koji nedostaje Univerzitetu u Pirotu. Ono što je veoma važno, mi smo uradili i prethodnu studiju izvodljivosti, kako se stručno kaže, koja je pokazala da Pirot ima takve kapacitete, i sa te dve odluke Senata i prethodnom studiju izvodljivosti treba da odemo u ministarstvo i vladu da razgovaramo o tome. Treba će nam i studija izvodljivosti. Dakle, nijedan od ovih ciljeva nije lak. Radi se na njima dugo godina. Ja ne znam kako ljudi smatraju cilj. Dobro, treba da znaju materiju pa da procenjuju. Ja svima kažem, evo, odlučite, ne znam šta, odlučite da kupite automobil. Da vidite koliko je to potrebno pripreme. Šta hoćete od automobila, koji automobil, koliko košta, odakle vam novac, da li uzmete kredit, da li da štedite, da li da to uradite sledeće godine, a kamo li ovakve stvari. I dakle, bit će potrebna izrada feasibility studije, dakle studije izvodljivosti, koje treba da odgovori na nekoliko ključnih pitanja. Na koji broj studenata mi možemo da računamo, sa koje teritorije, koji profili, šta će biti izlazno zvanje. Dakle, ne treba samo otvoriti fakultet radi fakulteta, nego treba to biti atraktivan fakultet i za privredu čitavog regiona, ne samo Pirota, i za decu. Dalje, prostorni kapaciteti, gde će fakultet biti, koliko kvadrata prostora, kadrovski kapaciteti, minimum 20 profesora, doktora nauka treba da se obezbedi. Plate za njih, to je ozbiljan posao, vrlo ozbiljan posao. Ja o tom poslu nisam toliko ni pričao, ali ljudi, ja mislim da shvataju. Ajmo ova dva, ja ću malo... Ali ako se zvržemo na samo ovom, otići će nam cela emisija. Ne, završao, samo ovo. Preće vojska se vrati u Pirot nego se nađe strateški partner. Ne bih tako rekao. Dakle, Pirot ima dobru industriju, i da nemamo Mišelin, Pirot bi bio dolina gladi kao što je bio nekada Kragujevac. Oko Tajersa se zavrtilo mnogo pozitivnih stvari, posle toga i lokalna infrastruktura, državna infrastruktura, autoput, gasifikacija, mnogo malih kooperanata, mnogo izdvojenih sredstava od strane gradske uprave za samozapošljavanje, za stare zanate, možemo i o tome da pričamo, ali definitivno ona stvar gde, da tako kažem, klecamo, jeste ostatak Tigra AD u državnim rukama, gde 1000 radnika, doduše sada nešto i manje, radi, prima zaradu, ali trebamo strateški partner poput Mišelina, Tigar Tajersu.
I to jeste zadatak države i ministarstva privrede, ali mi upozoravamo na to, radimo na tome, sarađujemo, da ne pričam šta sve više radimo, ali ja se nadam da će to biti ostvaren cilj i na kraju krajeva nismo ga džaba prolongirali, zato što znamo da je važan. Čeka se ovaj UPPR, još uvek se nije zaokružio. A za vojsku ne znam šta možete da dodate, da kažete. To je ipak... Pa vojska će se vratiti u Pirot. Negde van nas. Ne, to je i duboko u nama. Ne, van nas odluke. Pa ja sam pričao, ajde da vas podsjetim, nadam se da znate, vi ste bili takođe deo medijskog izveštavanja kad smo sa Batom Gašićem posjećivali Kastrovo, kad je prvi put bio ministar. Sad sam mu rekao, počeli smo s tobom, nadam se ćemo s tobom završiti. Dobio je priznanje na ljudi za novo vreme. Povratak vojske. Dakle, u Pirotu se deo Kastrovne već rekonstruiše i u Pirotu će se vratiti vojska. Pre ili kasnije, ja se nadam što pre. Ali vremenski rokovi, ja mislim da je upravo ovaj rok 2028. pravi optimalan rok kad će se ovo stvariti. Ajmo sad, idemo dalje. Ovo je fenomenalna stvar i ja bih volio da o tome pričamo veoma često u mnogo detalja. Ja sam ovde akcentirao, nadgradnju sam napisao, radi se o nečemu što ja kao uvek to apostrofiram, stari Piroćana znam, pa mislim da bi to moglo da u vašem vremenu, kao što ste sređivali Kej i mnogo toga, da vidimo šta možemo da uradimo da neke stare vrednosti očuvamo. Pa sam onda nabrojao Sarlah, uređenje Tijabare, to ste pomenuli, taj deo u starom stilu, vraćanje nekih starih navika, programa, što nije do vas, nego do nekih koji moraju da imaju veću inventivu i u Domu kulture i u muzeju i tako dalje. Ali, evo... Ali, ako krenemo da rekapitulaciju vršimo šta smo sve uradili, pa jesmo osnovali sajam peglanih kobasica. Tako je. Jesmo doneli odluku o podršku starim zanatima. Jesmo doneli odluku o podršku ženskom preduzetništvu. Jel imamo program reintegracije, jel imamo program helpa, jer pravimo festival sira, jer smo napravili turističku organizaciju koja nastupa po sajmovima, jer smo povećali broj turista sa registrovanim noćenjem od 4000 na 100.000 prošle godine, jer smo uradili planinarski dom Dojkinci, jer smo kupili planinarski dom Vrelo, jer smo napravili projekat za rekonstrukciju i tvrđave koju smo delimično realizovali i ići ćemo u drugu fazu i pijace. Trenutno se rekonstruiše Guševica, otvorili smo česmu Natalija, uradili mnogo, mnogo, mnogo toga, podržali Jagnjijadu. Evo, iz glave sam pokušao da se setim šta smo sve uradili da bi ljudima vratili i veru u naš kraj i da bi neke vrednosti koje su ranije bile na pijedestalu ponovo vratili tu, jer podržavamo Ćilim, jer smo dobili geografsku oznaku porekla za Kačkavalj, Ćilim i peglanu kobasicu, jer smo tkali Ćilim za Hilandar i nosit ćemo te Ćilime u Hilandaru. Pa sve smo to uradili da bi ove stare vrednosti vratili na pravo mesto. Ima li ga, tu ga nema u projektima, imate li negde u vašoj ideji, pitajte stare ljude, komši, Sarlah? Sarlah, pa evo dalje. Koliko smo novca uložili u rekonstrukciju Keja? I stalno ima novo i novo. Niko nema čarobni štapić. Da imamo čarobni štapić, Pirot bi pretvorili u najlepši grad na svetu. Dobro, govorite mi novo. Pa imamo, naravno, na umu i Sarlah, ali polako. Dakle, ajde prvo da dođemo do Sarlaha. Uradili smo Kej, pa smo došli do tvrđave, pa smo uradili park ispred tvrđave, pa sad rekonstruišemo tvrđavu, pa ćemo doći do Sarlaha. I na Sarlahu smo čak i uredili neke pešačke staze. Nije da nismo, ali treba to mnogo bolje iskoristiti. Nema struje. Nema to, treba to mnogo bolje iskoristiti. Onda će neko da kaže, ajmo da krenemo ka Bastavskom kamenu. Pa evo, još jedno sam se setio, 300 km staza smo mi označili i renovirali turističkih staza. Istakli smo i Dupni kamen, i Kozji kamen, i Nove Vidikovce, i tako dalje, i tako dalje. Svega toga nije bilo. I ja zaista molim ljude kad kažu nešto i istaknu problem, da se svega ovoga sete, šta je sve urađeno. Olako pristupamo mnogim stvarima koje smo uradili. I da se vratim na pitanje vaše gledalce, slušalce, kogod je to pitao, istakne nešto kao šta je sa starim obećanjima. Ako sam na nešto ponosan i ako ja mislim da je na nešto, čovek može da mi da priznanje da sam
najveći deo svojih obećanja, neću da kažem 100%, jer to nikad ne možete, ali najveći deo, preko 90% svojih obećanja izvršio. Kad god sam nešto obećao, pre ili kasnije, u roku godinu, dve dana, tri, ja to i izvršim. Uz naravnu podršku mojih saradnika, pa kroz to morate da obezbijete podršku skupštine, podršku gradskog veća, da to budžetirate u onom što smo rekli budžetu, da izdvojite novac, da uradite projektnu dokumentaciju, da rešite imovinske odnose i da nešto uradite. Dakle, ljudi moraju da znaju ovakvu kompleksnu priču. Onaj deo koji možda nemate vremena da osetite, ja nažalost idem, jako je bitno da nam bude lepše okolo. Bio sam prošle subote, to je ovako na onom kolovozu ljudi prodaju dole. Bio sam na Bavljaku, dole na zemlji prodaju. Gradošničku reku prelazim svaki dan, svaje u kolu. Uvijek će imati ljudi koji žele da prodaju mimo mesta za prodaju na podu ili asfaltu. Nažalost je tako. Možemo da ih uklonimo. Znam, sve mi jasno. Jer su nam... Ali ajde da pravimo bolje. Ne možemo da pravimo. Pijaca ružno izgleda. Nenade. Veliki deo tezgi na pijaci nije zakupljen. Znači, neće čovjek koji došao sa sela da prodaje na tezgi ili treba da plati kvitu, ne znam koliko dinara, 200 dinara ili već koliko, hoće na parčetu asfalta. A iza njega ostane gomila džubreta koju neko treba da pokupi. Kad se oni sklone, na parku, u Tijabari, na ovim ulicama, dolazi komunalac da to čisti. I ja sam ponosan na to kako je grad čisti. Dobro. Uvijek imate balans i problem. Napravite... Pa dobro, da nije Neša Đorđević i komunalac, Kej bi bio u korovu, jer ovi iz Niša neće da održavaju. Pogledajte gradošnička reka. Zato smo ga uzeli da ga mi održavamo. Da, ali onda... Sad ja, ću vas da učim šta će da im kažete. Ljudi, to održavanje košta, bre. Svakodnevno košenje Keja košta. Košta. Pa, to treba da radi vodoprivreda. Ali to je u centru grada, u srcu grada i mi smo rekli, ok, kad vi to ne radite, mi ćemo da radite... Zovite ih telefonom. Zovemo ih telefonom i šta? Nemamo para i gotovo. Imao je još 1000 takvih reka. Rekli su mi to. Ha! Dobro, samo mi kratko... Ajde da vas nešto pitam. Evo, jutro sam šetao Kejom. Ajde. Od vrtića Neven do Železničkog mosta dole Kosina. Znate koliko je ljudi ispred svog dvorišta u Kosinu? Samo 3. Ja ih slikam ovde na ovoj Tijabarskoj strani. Hajmo svi da uradimo nešto. Ako ste okosili svoje dvorište, ajde ljudi okosite 20 kvadrata ispred svog dvorišta zbog vas. A onda će nam sve biti lepo. Ali hoćemo da budemo uređena zemlja. Znate kako Englezi održavaju travnjaki? Dođe komunalac pa okosi ispred njegovog dvorišta, ali mu naplati. Jel mi to hoćemo? To bi bilo već od strane opozicije, naplaćujete narodu i tako dalje i tako dalje. Evo ja pozivam ljude da na svom delu, ispred svog dvorišta, okose i pomognu nam malo da bolje izgleda grad. Samo ovo pa idem na... Gledam na sat, vi ste mi odradili sat vremena. A evo, prošlo je sat. Nije još. Jeste još malo. Još 4 minuta. Dobro. Da, plus minus 10 minuta. Zbog ovih pitanja. Ali zakasniću. Da. Na 2-3 primjera. Muka mi je da gledam kad SMS-om lečimo decu. Pohvalno je kad... Nešto. Ima, samo da završim. Koncerti, humani... To je zloupotreba... Tako je. Ne, isto. I staći taj problem, jeste zloupotreba. Nije zloupotreba. Slušajte me, nažalost, farmaceuti, zdravstvo, želi ogromnu zaradu na muci drugih. I zato su ponekad operacije nerazumno i basnoslovno skupe. Uvijek će toga biti. Ako neka operacija košta 100.000 eura, a ima ih više, mi ćemo pomoći sigurno, minimum sa pola sredstava. Ali... Te SMS poruke jesu takođe poruka da se društvo uključi u rešavanje dece i da budemo svi humani. Tako je. Zašto je meni teško da pustim poruku i da znam da sam nekom detetu pomogao? Iz svog novca ću da izvojim novac. I radim to, neću time da se hvalim. Ali radim i to. I nije bitno kome i koliko. Ajmo da svi budemo humani, a pored toga će društvo pomoći. Znači, rekao sam na početku priče, jesmo pomagali... Neću da ih nabrajem imena, i za decu koja se lečila u Turskoj, i za decu koja se lečila ovde, i to ćemo raditi.
ali nemojmo taj problem da zloupotrebljavamo u smislu da država ne brine o deci, možete, da lokalna samouprava ne brine o deci, tako da. Direktno na vaše ime i prezime. Da li vi možete, evo ovaj mali iz ekonomske škole, sam se dečko razmi, da pozovete, da vi lično, kao gradonačelnik, kao njegov gradonačelnik, dobar dan, ja sam taj, ajte molim vas da vidimo kako da rešimo... Nešto, pa zar vi mislite da mi to ne radimo? Zašto vi imate... Ne, ali vi kažete da radite, aman. Pa roditelj, a zašto biste ti mi morali da se hvalimo vama? Nije dašno, jer mi očekujemo od vas da pomognete. Pa i mi pomažemo svakom. Roditelji su dolazili kod nas. Tako je. Deo, pa jer sad treba ti mi da se hvalimo? Ne! Pa kako ne, evo vi me pitate. Ma informacija je... Svakom ko je u problemu, prvo želim da ne bude u takvom problemu, nikada, smo pomogli. Znači, roditelji su već dolazili, deo novca smo izdvojili za lečenje, jer ti troškovi nisu mali, i izdvojit ćemo... Sve to treba reći. Ne, nećemo da se hvalimo time. Nije hvala. Nećemo. Narod proziva onda grad, proziva državu. Ne znaju. Znači... E pa vi recite... Znate kad bi mi bili u problemu? Da nas prozivaju otac, majka, dece koje nismo pomogli. Ja ću zvati oca, ovo je taj primer. I naravno, treba da se uključi i zajednica, treba da se uključi škola, treba da se uključi deca u školi, jer to zbližava nas. A mi ćemo sigurno kao grad izdvojiti nedostajuća sredstva da tom dečku kupimo. Ne smijem da kažem kad je Mihajlo Stamenko u pitanju ko je kriv. Država je tu stala, zakasnila, ataluren i tako dalje. Idemo dalje. Ja sam vam poslao, imao sam neku hrabrost, preskočit ću poljoprivredu, prirodni resursi, to ćemo nekom drugom prilikom, i napisao sam tri predloga. Novo odeljenje za omladinu i sport. Pa šta? Neće biti novo odeljenje za omladinu i sport, bit će novo odeljenje za energetsku tranziciju ili za održivi razvoj. Znači, za omladinu i sport postoji u okviru van privrede, ali nam treba da izvučemo vezano za energetsku efikasnost, za kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, za prekogranične projekte, za podršku privredi, za podršku preduzetnicima, za nadzor, za projektovanje. Mnogo toga je raštrkano po našim odeljenjima, treba tu izvući novo odeljenje, a odeljenje za... Jer vi smatrate da odeljenje za van privredu može sve oblasti da pokrije, i školstvo i bla bla bla, i za omladinu i sport. Smatram da je to vaš predlog, da ćemo razmotriti, ali po trenutnoj organizaciji mislim da to pokrivaju. Moli, ja sam teo da se iskontroliše. Naš predlog, sportski centar, promena statusa kao javno preduzeće. Neša je u Konopcima. Sportske organizacije ne mogu da budu javno preduzeće. Nije, oni su javno preduzeće po održavanju stadiona jednog, drugog. Oni su javne ustanove. Dobro. A to je velika razlika. Molim vas, kad nešto predložite i vi i bilo ko, morate da pročitate zakon. Ne, ja sam pročitao zakon. Ne mogu, oni ne mogu da budu javno preduzeće. Evo, Neša ne može poveća platu. Ne može, zato što je država vezana za sportske organizacije i ustanove ispostavila, da kažem, zaboravila jedan segment. I ne može, zato u nekim gradovima menjaju sportske organizacije i takve ustanove, pridružuju ih turističkim. Pa budu sportske, turističke ustanove. Evo, Dimitrovgrad je to uradio. To je Dimitrovgrad uradio, tako je. Mi to nismo uradili, mislim da je bolje da budu razdvojeni, da ćemo vidjeti kako ćemo to rešavati nadalje. Ovde, među ovim projektima, nema projekat posebnog ulaganja u kvalitetan sport. Posebno ulaganje u kvalitetan sport. Pa ja mislim da nije zadatak lokalne samouprave da ulaže u kvalitetan sport. Ja mislim da je zadatak lokalne samouprave da ulaže u masovni sport, u amaterski sport, u školski sport, u dečji sport. Mislim da je totalno iluzorno, kome god se to sviđalo ili ne sviđalo, to je moje mišljenje, da Pirot izdvaja, na primjer, 100 miliona dinara da bi fudbalski klub Radnički igrao u prvoj ligi. To nije zadatak lokalne samouprave i to dok sam ja gradonačelnik neće biti. Što se tiče stipendija za kvalitetne sportiste, što se tiče ulaganja u sportske klubove pa da iznedrimo nekog kvalitetnog sportistu, to je drugo, ali ulaganje u profesionalni sport, ne. Pored toga mi izdvajamo poprilično dobar novac za sportske klubove, stalno taj novac povećavamo i kad vi povećate novac, tu su odmah serijski se povećavaju dnevnice sportista, izdaci za trenere, pazite, pa li znate da trener Radničkog ima veću platu nego ja? Je li to normalno? Pa to je u Srbiji tako. Pa pustite vi to u Srbiji. Dobro, nije korektno da njega sad pominjemo, ali... Pa ne pominjamo ime i prezime.
pominjemo status. Vi znate da je prošli trener košarkaškog kluba imao veću platu nego ja. Ne kažem da ja treba da imam najveću platu, da imam posla. I nemam. Ne, vaša plata je mala. I nemam. Ali nije logično da iz lokalnog budžeta izdvajate novac za klubove, a da vi tražite da ti klubovi imaju, igraju u velikim rangovima takmičenja. Treba izvršiti privatizaciju sporta, treba naći, kao što u mnogim drugim zemljama, olakšice da država, odnosno da privreda i bogati pojedinci ulažu u sport, i onda neka se takmiču u velike sportove. Jeste čitali moj poslednji tekst? Ja sam pomenuo UB, pomenuo sam kako UB može da ima... Pazite, možda UB-u pitaju kako Pirot može da ima otvorene bazene, kako ima Božićnu školu sportova, kako su kupili Dojkinci i tako dalje, tako dalje. Pustite vi sad to da iz svakog grada izvučemo po nešto, pa ne znam, u Beogradu imaju besplatne knjige, a nemaju potpuno, jer su ove godine takođe dobili pomoć novčanu, a ne samo besplatne knjige, pa se onda stvara fama, pa ne znam, u Jagodini je prevoz za starije potpuno džabe, pa i kod nas je džabe. I stalno izvlačimo iz nekog grada. Ja mislim da smo mi, kada pokrijemo sve to, evo sad sam rekao, neku stvar, 50 milijana dinara godišnje izdvajamo za to da naši sugrađani stariji se voze besplatno, jer to malo. Dakle, kada sve sagledamo u Pirotu, nema segmenta gde lokalna samouprava ne pomaže i gde lokalna samouprava nije podigla kvalitet i standard. Ako je vaš predlog, a ja mislim da to možda neće prihvatiti ljudi, da ukinemo besplatan prevoz, a da damo radničkom još 50 miliona da bi igrao prvu ligu, ja mislim da je to nemoguće. E sad ću da vas pitam, a da li bi vama kao gradonačelniku bilo drago, kao što je drago gradonačelniku na UB-u ili ne znam tamo u tekstilac Odžaci ili ne znam ko, da imamo kvalitetnije sportske priredbe? Ja, naravno da bi mi bilo grado. Ja bih voleo da Radnički igra Kupu UEFA, da igra Ligu šampiona, ali je to realno? Ne. Jel vi tražite da iz gradskog budžeta zanemerimo izgradnju zgrade hitne pomoći pa da igramo Ligu šampiona? Ne. A onda pružamo se onoliko koliko nam je dug ceger. Ljudi, ne štampamo novac, prihodujemo. Rekli smo na početku priče da smo holding. Koliko se zaradi na tržištu, toliko imamo novca. I uvek su suprostavljeni interesi. Neko će reći, u naselju Nova bolnica baš me briga za besplatne udžbenike, želim besplatan prevoz i asfaltiranje ulice. Neko će reći, u Jalbotini baš me briga za Radnički, hoću vodu. Neko će reći, u Jelovici baš me briga za, ne znam šta, za izgradnju i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, hoću ulicu. Svi gledaju svoje probleme, a ja ih molim da se gledavamo svi zajedničke i velike probleme, ne zanemarujući nijedan, čak ni lični problem. Evo, vi ste počeli od lečenja dece do, ne znam, sportskih klubova. Sve, to je moj ali sve posao. Treba sagledavati integralno. Sve. I ako bi se zamenili, ajde da se zamenimo na 5 dana. Da ja vama postavljam pitanje i želje, a da vi veri kažete na osnovu ovog dokumenta koji se zove budžet, sve šta ja možete da uradite. Sve ja razumijem i vi sad govorite o nečemu što je... I vi ćete dobiti aplauz za ovo što ste rekli. Da neću. Od većine. Ja, ne, šta Pavel ja, traži ne, da se... Ne, želim aplauze. Ja želim ljudima da kažem šta je realna situacija i koliko šta može. I treba biti ambiciozan u ciljevima, ali ne treba postavljati nerealne ciljeve. Zašto ne treba postavljati nerealne ciljeve? Zato što i realni ciljevi koji su ambiciozni su teško ostvarljivi. Dakle, ovaj spisak koji smo mi napisali od 21 projekata jesu realni ciljevi, ali su ambiciozni i teško ostvarljivi ako naporno ne radimo na tom. A da postavimo nerealne ciljeve, na primer nerealan cilj je da Radnički igra Superligu, onda bi promašili potpuno priču i vezano sa budžetom. A koliko bi ljudi bilo na Radničke zvezde ovde? A ja vam kažem, ja bih voleo da igra Radničke zvezde, ali ne da novac ide iz opštinskog budžeta, nego da imamo jaku privredu, jakog sponzora, da imamo nekog, ne znam, milionera koji će da uloži u Radnički Pirot, pa neki igra i... Pa što ga nemamo? Pa evo, ja vas pitam što ga nemamo. Pa imamo veliku fabriku, imamo gradski stadion, jedini stadion gde nema reklama. Pa evo, idite vi, ubedite Mišelin neka uloži novac u Radnički. Da vidite šta ću vam reći. Dobro, recite mi za, o to smo izdvojili, za prihvatam to što ste rekli,
Ne mogu da se odlučim između lečenja dece i plasmana. Vi okay. imate moć da ste novinar i da postavljate pitanje. Ja imam pravo pitam. I imate pravo da pitate dakle. I imate pravo čak i da ističete prioritete, ali nemojte da modelirate šta je važno i šta je strateški dobro. Važno, jer to ipak odlučuje Skupština. Dobro, naravno. Ja samo predlažem. Gradski stadion, Svemir jeste, projekat kasniji, trebalo je... Vidite vreme. Završeno. Već 20 minuta i onda ću da zakasnim u Šubrinu. Ne. I tamo će ljudi, i tamo će ljudi da kažu, evo ga predsednik ili gradonačelnik, ponovo nije hteo da dođe da vidi kakav nam je put, a mi slavimo slavu i tako dalje i tako dalje. Evo, samo mi kažete za gradski stadion i završeno. Pa rekao sam i kad sam predstavljao ciljeve 24-28 da je gradski stadion fundamentalno važan za naš grad što se tiče razvoja fudbala i sporta i podsjećam i vas da smo mi taj deo sportsko-rekreativnog dela grada potpuno preuredili, da smo napravili zatvoreni bazen, otvoreno kupilište, da smo kupili gradski stadion koji nije bio vlasništvo grada, da smo kupili hotel stadion, da smo napravili jedno od najboljih terena sa veštačkom travom. Tu ste nam sedeli na glavi dok nismo imali teren sa veštačkom travom. Svaki dan. A sada ne čujem ni jednu pohvalu da imamo najbolji teren sa veštačkom travom. Ali čujem pohvale od ljudi koji dolaze sa strane i koji kažu ovakav teren nema ni u Beogradu. Jer smo insistirali da bude trava sa visokim kvalitetom. Pa smo uredili teniske terene, pa smo uredili mini pitch, pa smo uradili tamo još mnoge druge stvari. I stadion ovakav kakav jeste nezadovoljava grada. Nismo ušli u program rekonstrukcije stadiona kao što je bilo u Leskovcu i Loznici, ali ćemo zato verovatno da radimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju i izgradnju stadiona. Projektna dokumentacija je skupa, kao što je projektna dokumentacija za rekonstrukciju bolnice skupa. Treba se odlučiti da li da radimo FIFA 3 ili FIFA 4 standarde. To su standardi vrlo visokog ranga. I o tome ćemo sigurno razgovarati u nekom narednom periodu, ali definitivno je da treba da se radi rekonstrukcija stadiona. Znate koliko košta rekonstrukcija stadiona? Da to da vam kažem. Rešite, rešite. Pa otprilike, verovali ili ne, oko 25 miliona eura. A to je budžet i po grada Pirota ili ceo budžet da ne primamo plate, svi koji radimo u javnom sektoru, uključujući vaspitačice, ne znam, i ljudi iz pozorišta, da ne dodelimo ni jedan dinar svim ovim institucijama koje sam rekao, pa ne bi imali dovoljno novca. Dakle, mi možemo da uradimo projektnu dokumentaciju, onda da tražimo od Fudbalskog saveza Srbije, od predsednika Republike, od Ministarstva sporta, podršku i pomoć da se stadion rekonstruiše. Gospodine Vasiću, možda pamtim neka druga vremena kad je u sportu bilo bolje, pa sad kao želeo bi da to bude tako, znam da ste vi... Ja, vi pamtite SIZ, fizičke kulture. Ne, pamtim Dragana Nikolića. Kada se SIS prelivao parama. A pamtite Dragana Nikolića koji je bio direktor kompanije 1. maj Pirot i kome je svaki radnik u 1. maju stavljao zamerku što iz 1. majske kase troši novac u stadion i verovatno imao ogromne probleme i protivnike. Na kraju se pokazalo da bez njega ne bi imali ovaj stadion. I tu je uvek. Ali zato prvomajci bili na moru, vi dobro znate. Okay. Bili, ali jel se slažete sa tim da su generacije prvomajaca zamerali? Tako je. Dakle, uvek je toplo hladno, treba imati hrabrost, to više u privredi nije moguće. Znači, vi kao rukovodilac, direktor jedne velike fabrike, ne možete da uložite onoliko para koliko vi želite. Nekim pitanjima smo sukobili vašu realnost i moje želje, tako da... Da znate kakve ja želje imam. Znam. Ali morate da budete realni. Evo vam ruka. Hvala. Hvala vam lepo. Nadam se da ćete stići u Šugrin. Hvala i vama i izvinite možda ako sam bio... Ne, sve okej. Ako sam i povisio glas, to je samo iz one početne priče da smo ušli strastveno u ovaj razgovor. Tako je. Pozdravljam sve vaše gledalce, čitalce portala Plus Online. Uvijek smo spremni na kritičku raspravu, na kritička pitanja, na dobronamerne predloge. I tako će biti bolje s njima. I zaista se izvinjavam ako neko i moje izlaganje nekad pogrešno shvati, jer nikad nisam imao loše namere ni prema kome. Apsolutno, rezultati to pokazuju. Hvala vam lepo. Hvala i vama.